podrška za našeg Vesu, malo nam je bolestan, zato je bilo ovo, jel tako, kao podrška. Nije malo, ima 40 temperaturu, a došla si da nam ovo pokažeš. Pa to nema niko. Tako mi imamo Vesu. Svaka čast, majke. A posle ovog odmah da ideš u krevet. Da, evo imam tamo krevet iza. Na snimanju. Tako da neću ići u krevet, ali ok. Dobro. I sad ćeš vam pokazati nešto jako zanimljivo. Da. Kad smo pričali, ti si rekla da nije praktično. I ja se slažem. Ali je svakako zanimljivo. Ovo se zove umetnost ekserima, kao neka nail art, kako bi preveli kod nas, i konce. Sad, u čemu je, da kažemo, fora? Fora je, recimo, da uzmete parče daske, mi smo u ovom slučaju uzeli manje. Ti postaješ Veso konceptualni umetnik. Pa, pored tebe, kako drugačije? Ovdje smo svi umetnici, pored nas. Kako odgovara? Sad da nastavim, Elem. Nastavim. Fora je u tome da možemo bilo šta da ispišemo, nacrtamo. Sad, ako neko nije, da kažem, vičan tome, postoji fora da se, recimo, uzme slika. Recimo, i crtač, ali tako nešto. Nalepi se i onda se preko toga kucaju ekseri. E sad recimo, ajde. Po linijama, misliš? Tako je, po linijama, da bi se napravila kao ta kontura crteža. Evo recimo, ja ću uzeti, sad kako će ispasti, srce. Opala, malo mi se tresu ruke od temperature, ali oprostit ćete mi to. Evo ga, ovo je srce sa nekom manom, blagom. Vidite ovako. Nesrećno srce, nije srećno. I sad sa ovim drhtavim rukama ja trebam kao da kucam eksere. To je srce od srca. Tako je. A vidjet ćete kako mi to sad odlično ide. Imam 10 prstiju na početku segmenta, zdravih, ali koliko ću ih imati posle, evo vidite, op. Ovo će malo da se čuje. E sad, ukucamo jedan ekser. Fora je u tome da oni moraju da budu na istoj visini. To je malo zeznuto. Znači, sledeći idemo na santimetar. Evo ovako, isto da vidite, opala. Ovo je nekako loš. Ne razumim, kako na istoj visini. Pa evo ovako, isto. A dubini, unutra. Tako, dubini, tako je, tako je. Znači, ista dubina. Koliko se ukuca, da ćeš vidjeti. I onda ovako stavite čekić, čisto da proverite. Kad smo to proverili i kad ukucamo sve ove eksera, recimo ovdje ih ima možda 30-ak, nije to tako veliki posao kao što izgleda, onda recimo možemo kleštima da ih ispravimo. Ako nisu rani. E sad, da ja ne bih kucao sve ovo, naravno, ti si mi pomogla da već iskucam jedno srce. Ono izgleda ovako. Sljedeće što radimo, možemo dole da spustimo, ovako, odeberemo neku boju, mi smo uzeli crvenu, naravno, zato što je srce crveno, i jednostavno vežemo ovako ovdje. A možeš ti da vežeš, molim ti? Mogu, naravno. Hvala ti, Nataša, puno. Naš Vesa. Samo običan čvor, neki. A nema ko, čaj da mu skuva. Evo, suza mi je krenula. Ima. Ja krenula da motam. Neka si. Evo, vidite koliko je to jednostavno. Čak Nataša nije ni znala kako ide i bukvalno ovako. Vežemo čvor i krenemo ispred. I onda bukvalno idemo samo cik-cak. Na ovu stranu, na ovu stranu. Možemo i neku šemu kao da napravimo kako ćemo, ali nema potrebe. I bukvalno je za 15 minuta sve ovo gotovo. Idemo s ovog eksera ovdje, pa s ovog ovdje, s ovog ovdje. I bukvalno tako menjamo pravce. Onda recimo možemo ovako pa gore. Da, da. Znači bukvalno sve pravce izmenjamo. Čekaj, možemo ovu daskicu da ofarbamo u neku drugu boju? Može, može, ne. Mi smo samo objasnili otprilike ideju, a tu ima varijacija na temu milion. Da, da, odlično. E sad, ovo nećemo da završavamo, nego ću ti ja pokazati nešto što smo mi već napravili. Hoćemo da završavamo što... Evo, hoćemo? Hoće, pa evo, gotovo je već malo te ne. Pa dobro, ajde, možemo. Pa super, pa već je gotovo. Vidiš da si ti umetnika, ne samo... Samo može biti gušće. Tako je. Eto. Dobro. A sad ću ja tebi pokazati još jednu stvar koju smo mi napravili. Tako. Koja zahteva malo više posla. A to je ovo. A uvek se puni iznenađenja. E, što je lepo, Ves. Da ti se sviđa. E, svaka ti kaže. I još tako bolestan, ja nemam reći, koliko si se potrudio. I onda što sam rekla, možete da ofarbate, ti si već ofarbao. Tako je. Hoćeš da mi pomogaš da je okačimo? Vrlo rado. Evo, mi smo ovdje već pripremili. Dobro. Hoćemo zajedno tamo. Ajde. A imaš i stavio si eksečiće, jaj. Ajde ti, to je tvoja zasluga, nije moja, drži. Ajde, zajedno ćemo. Evo ovako ovdje. Opala. To tu. I
Da vidim. Pa Vesa je car.